Bio bi jako pravedan. Znači, moš nekoga da nam ne mogu se ikad se besplatne lecilice ništa. Znači, da bude reala totalno. Znači, ne ima svi se ova ja sam ona. Ja sam zašto ljudi trudili da to stvore. Znam, pa zato ja tražim pomoć od Boga, ne tražim od ljudi. Pa znači da je to sad trenutno sretno, sam jednog naroda, bez to od nje veselje. No imaju to, da imaju ti, imaju ti. A zašto bi sam što ga odreći? Ne kažem ja, pa ne moraju se odisati, boli me kurac, pa nek im lete matere, ako će se biće ga ići. A šta vi reći? Pa da im ja jebe matere tim bezgodnim lecima. Kako? Fino, kad nam poleti da ja ići, da ja... Ne može se gospodine. Ne kaže da mi Bog da moć. Ne, ja su moć. Jedini moć koju vam on može trenutno dati ona ludačka, jer to što je... Ne može, ja ne mogu to zemljati, ja ću sumnjivati. Vi ste trenutno prebliti. Preblizu? Da. Ma marš tamo! Ma marš tamo, još mi je hrani, evo ti kule. Ne, gospodine. Sam snimaj! Gospodine sagovornice, ali je trenutno blijedo izgleda. Pa, znaš li zbog čega je to, gospodine Ravnaj? Zbog čega? Pa zbog interesa. Kakvog interesa? Kakav je trenutno vaš interes? Da preživi. Samo da preživi. Ovo preživljavanje. Pa šta je to, gospodine, što vi nemate? Što ja nemam, šta je? Da. Kako je to pitanje? Pa jednostavno, da li ste gladni? Pa poprilično. Pa zašto ne jedete kući da jedete? Pa skrinju da narežete. Uvijek je to pauza.